koju je u zarobljeništvu držao neustrašivi zmaj. Zmaj! Zmaj je bio toliko zastrašujuć da se niko nije usudio da spase princezu. Sve do dana kada je hrabri princ Hrabri princ? Pa to sam ja! odlučio da spase princezu. Princ je imao prijatelja čarobnjaka Jeste li rekli čarobnjak? i rekao je princu da može da porazi zmaja svojim najjačim oružjem. Mačem! Ne, konjem. Čarobnjak je začarao konja i učinio ga najbržim u čitavom kraljevstvu. Hoće li princ Bane da me spase? Prelepu princezu. Zmaj je izašao iz pećine da se suoči s princem. I ma koliko zmaj beše brz, princ je bio mnogo brži. Zmaj se toliko umorio da je zaspao. I princ je uspeo da spase princezu. Ovo će da bude sjajna predstava za Ostoju. Dakle, Ruža je pripovedačica. Ja sam čarobnjakinja, Bane je princ, Stana je princeza. Ko će da bude zmaj? Ja! Da nisi premali? To nije istina, zar ne, Ružo? Ja sam videla prave zmajeve i oni su ogromni. Pravi zmajevi, Plavka? A šta je sa tobom, Medonjo? Hoćeš li da budeš zmaj? Nipošto. Ja gradim pozornicu za predstavu. Ako Zekan želi da bude zmaj, Neka tako i bude. jubi! Ali nemamo kostim zmaja. Nema veze, napravit ću ga. Ja ću da ti pomognem. Znam tačno kako zmajevi izgledaju. Hej, ne troši toliko lepka, treba mi za štapić. Ali Plavka! Ovo će da bude moj magični plašt. A ti uzmi onaj materijal za sebe. Hej, šta to Medonja namerava? Pravi pozornicu za predstavu. Ruža i drugari pripremaju pravu predstavu. Mislim da se zove Princ i Zmaj. Ko su glumci, Medonja? Bane je princ, Stana je princeza, a Zekan će da glumi zmaja. Zekan? Zmaj? To je teška uloga za malog zeca. Moćni čarobnjak Plavka je začarala konja princa Baneta i učinila ga najbržim u čitavom kraljevstvu. Abraka, zumka, konjaka, vizaka! I princ Bane krete u potragu za zmajem. Za zmajem! Moćni zmaju! Tako si veliki, moćan. Zekane, treba da deluješ zastrašujuće. Tako bi bilo da neko nije uzeo moj rep. Trebalo mi je materijala za štap. I pravi zmajevi su ogromni i bljuju vatru. I Zmajevi postoje. Ne brini, Stano. Zmajevi su plod mašte. to ti misliš? Pravi ili ne, zmajevi izgledaju zastrašujuće. Oprosti, Zekane. Naći ćemo rešenje. Dovoljno sam velik da bih glumio zmaja. Vidjet ćete, drugari. Ovde me niko ne vidi. Napravit ću najbolji kostim zmaja na čitavom svetu. Sjajno, drugari! Sve je spremno za našu predstavu. Zahvaljujući Cvrkiju i mi. Mislim da je vreme da počnemo. Kostim je konačno gotov.
Ništa ne vidim. Skinut ću masku. Zaglavio sam se. O pomoć! Možda da se nekako izmigoljim. Gde sam? Au! Ovuda. Mislim. Jeste li spremni? Zmaj još nije stigao. Pitam se kud je Zekan odlutao. Ja sam za sve kriv. Nije trebalo da mu kažem da je premali. Hajde da ga potražimo. Zekane! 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 U pomoć, drugari! Zaglavio sam se! Zekane? Pomozi mi, Plavka! Wow! Zmaj! Uhvatio je Zekana. Ne brini, Zekane, spašću te. Idem po pomoć. Bane, u pomoć. Pravi, veliki zmaj je uhvatio našeg Zekana. Šta? Sigurna si? Brzo, idem po drugare. U pomoć, drugari! Plavka je u pravu. To je pravi zmaj. U pomoć! Spasit ću te, Zekane. Hej, ostavi Zekana na miru. Bane, jesi li to ti? Zekane, spašću te. Ne brini. Napravio si sjajan kostim, Zekane. Bio si u pravu, Bane. Zaista sam premali. Zmaj može da bude neko ko je makar 4 puta veći od mene. 1, 2, 3, 4. 4 puta veći. Tako je. Zekane, pošto si napravio najbolji kostim, zar ne želiš da budeš najbolji zmaj? Da, ali... Mi ćemo da ti pomognemo. Ovo je fantastično. Bićeš najbrži princ na čitavom svetu. Hvala ti, mudri čarobnjače. Tako je princ Bane na konju otišao da sretne strašnog zmaja. Šta je to bilo? Bravo! Spasi me, hrabri prinče. Naravno. Bez straha, lepa princezo. Čuvaj se, prinče! Bez straha, najbrži sam na svetu. Bravo, Krofli! Zmaj se približava. Ne brini, Cvrki. Zmaj je veoma umoran. Bravo, prinče! Zmaj je konačno zaspao. Hrabri princ Bane me je spasao. Živeo nam zmaj Zekan. Najbolji zmaj na čitavom svetu. Uz malu pomoć mojih prijatelja. Drago mi je da je predstava bila uspešna. Zar ne, Zekane? Zekane? Wow, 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 wow. Ej! Zaglavio sam se. U pomoć! Da, Zekane, za to služe prijatelji. 99, Šta je to na lopti, Vile? to je planeta Zemlja na kojoj živimo, ali ja ne znam gde se koje mesto nalazi. Ne brini, Vile, na sreću ja sam kameleon koji je mnogo putovao. Da pogledam, ovo mesto na vrhu koje je pokriveno snegom je Arktik. Stvarno? Kladim se da je tamo hladno. Ovo veliko mesto je Afrika, veoma vruće. Da, i ja sam mnogo putovala, znate. Stvarno? Gde si sve bila?
Tamo O, u pustinji Sahari? i tamo. Na južnom polu? Da, mnogo puta. Volim svoje brdo, ali bih voleo da mogu da putujem. Ali, zato što je moje korenje u zemlji, nikada neću ići. Pa dobro. Sva ova priča o putovanju čini da me svrbe stopala. Želim da idemo na ovu avanturu. Da, i ja. O ne. To mi je dalo ideju. Kompas tu, teleskop tu, sendviči, tu. Ovi baloni će te podići visoko u nebo. A ovom krmom možeš da upravljaš kuda želiš da ideš. Levo, desno, gore, dole. Hvala svima, krećemo. Adios! Zdravo, srećan put. Odoh da vidim svet. Opet. Prva stanica, Španija. Ne, ja hoću da idem u Egipat, da vidim piramide. Otišli su, odoše na putovanje. Hrastivoje je tužan. Stvarno je šteta što on ne može da putuje. Možda imam ideju. Ako Hrastivoj ne može da ide u svet, svet mora da dođe kod Hrastivoja. U redu, da li smo se najzad dogovorili? Idemo da vidimo neverovatni veliki kineski zid. Dogovoreno, znači treba da letimo na istok. Šta to radiš? Istok je na ovu stranu. Ptice imaju prirodan osjećaj za pravac. A ja imam kompas. Pogledaj, pokazuje nam na kojoj strani je istok. Imao sam kompas. Izvoli, Hrastivoje. Tvoja karta za put oko sveta. Stvarno? Ali kako? Odlaziš u Afriku. Afrika je veoma veliko mesto. I puno predivnih životinja živi tamo. Visoke žirafe, veliki slonovi, lukavi majmuni. Ukusno. Tamo u Africi postoje prašume i pustinje. I divna muzika. Hajde da igramo uz malo afričkih bubnjeva. Rosie, ovo je divno. Kao da sam stvarno u Africi. Budimo iskreni, izgubili smo se. A ko je kriv za to, a? Samo treba da siđemo da pitamo za pravac. Možemo biti bilo gde. Čekaj, čujem bubnjeve. A ja vidim majmuna. Prošli put mi je trebalo više vremena da stignem do tamo. To samo znači da je moj put brži. Ne treba nam tvoj blesavi kompas. Lav, brzo, idemo gore. Ne želim da budem više u Africi. Wow! A evo i kralja džungle. Lava! Neverovatno. Ovako je bolje. Mislim da nećemo više žuriti tamo. Sad se dobro utopli, Hrastivoje, jer naša sledeća stanica je Arktik. Tamo je severni pol. I skimi, ljudi koji tamo žive ponekad prave kuće od snega. Zdravo. Hladno je na polju, ali je lepo i toplo u mom iglu. I love ribu kroz rupe u ledu. Hej, riba uz čaj. Ko bi rekao? Ali moramo da se čuvamo i polarnih medveda koji žele ribu u svoj čaj.
Ej, pazi, iza tebe. Aj, nema ni sendviča. Izvini, ogladnim od putovanja. I ja, mnogo sam gladan. Treba da nađemo nešto za jelo tamo dole. Sneg? Aj, karamba! To je severni pol. Polarni medved, leti, leti! Leti! Sljedeća stanica Australija. Ovaj muzički instrument se zove didgeridoo. Sviđa mi se taj zvuk. Treba ti mnogo vazduha da bi ga svirao. Australija je tamo gdje žive kenguri. Oni skaču svuda i nose svoje bebe unaokolo u posebnom džepu. To je mesto gdje je izmišljen bumerang. Kad ga baciš, on se vrati. O, Rosie, nikada nisam vidio ništa slično. Šta? Bumerang? Mi smo iznad Australije. A da siđemo dole da pogledamo? Dosta je bilo. Ja ne volim da putujem. Ali mi još nigde nismo sleteli. Ja samo želim da idem kući. I ja sam stvarno gladan. Hajdemo onda. Uspori! Gde smo mi? Tigar! Voljela bih da nikad nisam napustila Hrastimovo brdo. Plava ptico? Ne sada, Rosie. Rosie? Vratili smo se? Vratili smo se! Rosie, mi smo se divno proveli. Bili smo u Africi, ali smo vidjeli lava pa polarnog medveda na Arktiku. Archie se malo uplašio, ali ja sam mu pomogla jer sam veoma iskusan putnik. Razumem. Pa, spremali smo se da pokažemo Hrastivoju sve o Indiji. Hoćeš li da nam pomogneš? Indija! Da, znam sve o Indiji. Fantastično! O, hvala vam mnogo, drugari. Stvarno sam putovao oko sveta, a da nisam napustio svoje brdo. Kao i plava ptica. Kad bih mogla da putujem bilo kuda na cijelom svijetu, mislim da bih odabrala Indiju. Zbog igre. Šta bi ti odabrao, Čupo? Pa mislim na mesto gdje ima mnogo ležaljki i gdje bih mogao da ležem i spavam ceo dan. Hajde sa mnom, Čupo. Znam pravo mesto gdje možeš da sanjaš o svim stvarima. Gusari moji! Čuvajte se! Ups! Izvini, Medonjo. A kuda žurite? Zdravo, Medonjo. Igraćemo se gusara kod Baneta i Stane. Hoćeš li s nama? Danas nikako. Idem na pecanje. Srećno! Polako, drugari! Zdravo, Plavka. Tako mi gusara! Gusar Stana tebi na usluzi, Ružo. Šta to govori, Stana? Ti služiš meni. Ja sam kapetan gusara. Za mnom, drugari. Plavka, bit ćeš moj papagaj. Ja
sam Plavka, ne papiga. Zbog čega? Ja ne mogu da budem kapetanka. A šta je sa mnom? Pogledajte moj gusarski mač. Ja treba da budem kapetan. Mogu li ja da budem kapetanka? Može da bude samo jedan kapetan. Ali ko bi to trebalo da bude, Ruža? Ja sam najveštiji u penjanju. Ali ja znam da igram kao gusar. Ali ne umeš da pevaš. Drugari! Šta je sa tobom, Stano? Pa, ja znam da pravim razne stvari. To i nije baš gusarski. Možda nam ne treba kapetan. Kapetan gusara je onaj koji uspe da nađe skriveno gusarsko blago. Ali prvo ga treba sakriti. Idemo u potragu za blagom. Tako je, Stano. Ali treba će mi pomoć da ga sakrijem. Ja ću da ga sakrijem. Reci mi šta da radim. Polako, Plavka. Ruža treba da sakrije tragove i zakopa blago. Kad Ruža podigne zastavicu u lavirintu, tada počinje potraga. Pažnja, drugari! Eno zastavice! O, imam ovdje prvi trag. Šta je ovo? To je pita. Ali kakva pita? To je pita od jabuka. Grr, znam, drugari. Sledeći trag je kod jabukovog drveta. U voćnjak! Evo našeg traga. Letim kroz vazduh, ali nemam krila. Leti bez krila? To je nemoguće. Nije ako se ljuljaš. Tako je. Na igralište! Na igralište, Stano! Bane, tvoj šešir. Evo lepljive trake, Ostoja. Hvala, jedva čekam da stignu dovde. Hahar! Zdravo, Medonjo. Kako napreduje pecanje? Pa, ne baš najbolje. I dalje se igrate gusara? Lola i ja pravimo potragu za blagom. Onaj ko ga nađe, bit će kapetan gusara. Zakopat ću ga ovde negde. Nadam se da ćeš nešto da upecaš. Evo ga! Šta piše? Ne vidim. Sad je bolje. Nekakvi krugovi. 1, 2, 3, 4, 4 kruga. Šta to znači? Znam. Na pozornicu. Na pozornicu, Stano! Hvala, Zekane. Treba da se odmorim. Plavkin povez. Pogledaj, 4 kruga. Vidi ovo! To je naredni trag. Živa ograda. I to sa rupom. Lako je. Lavirint. Hajdemo! To su Vilin konjici. Zdravo. Blago! Zekanov mač. Ali njega nema. Nema nikoga. Evo ga! To je brdo.
Arr, sa strelicom koja pokazuje ka vrhu. Znam, to je... Ostoja! To sam i želela da kažem. Evo lepljive trake. Lepljiva traka, to nije trag. Ruža mi je rekla da će ovo sigurno da vam pomogne. Ali ostali tragovi su izgledali ovako. Hej, sačekaj malo. Nešto je na drugoj strani papira. Igralište. Krstić označava pravo mesto. Blago je upravo ovde. Arr, idemo, drugari. Ovde nema ničega. Ružo! Imamo mali problem. Aj, zdravo, Stano. Zar nisi s ostalima u potrazi za blagom? Jesam, ali sam zaostala jer nosim ovu tešku gusarsku torbu. Ja danas pecam, ali neuspešno za sada. Ni ja baš nemam mnogo sreće kao gusar. Mogu li da gledam tebe kako pecaš? Naravno da možeš, Stano. Možda mi doneseš sreću. Da imamo jedan štap, odglavili bismo kovčeg. Ili kamen. Da pokušamo magijom. Bravo, Zekane, odglavio se. Ne, otići će nizvodno. Brzo, pratite kovčeg. Da pokušamo. Oho, upecao sam nešto. Ne smem da pogledam. Nadam se da nije opet čarapa, Stano. To je... Hej, ubecao si... Blago! 100 mu ljuti gusara. Upecao sam kovčeg s blagom. Pa, ko je od vas, hrabrih gusara, našao blago? To uopšte nije bio gusar, već Medonja. Bravo, Medonjo. Ali šta je s gusarima? Gde su vam kostimi? Moj mač! Moj povez! O ne, voleo sam taj šešir. Ne brini, Bane. Hej, Moj mač! Hvala, Stano! Izgleda da je ipak mala Stana našla blago. A pošto je Stana našla blago, znači da je ona... kapetanka gusara. Ja? Arr, kapetanka Stana. Jupi! A gde je pravo blago? Treba da ga podelimo. Pogledajte. Boja za lice za maskimbal je sjajna stvar, Lolo. Pa, uz pomoć Medonje i Stane, bit ćete savršeni gusari. Drago mi je da je Stana pobedila, Ružo, ali voleo bih da sam ja kapetan gusara. Plovio bih po čitavom okeanu u potrazi za blagom. Čuvaj se, Zekane, nailazi oluja. U pomoć! Oprosti, Zekane, samo se šalim. Ma znao sam. Nego, kad ja postanem kapetan gusara, plovit ću brodom samo kad je more veoma mirno. Pogodite ko sam. Skvik, skvik, skvik. Zarđa li točak? Ne, skvik, skvik. Praviš se da plačeš. Ne. Hajde, Plavka, ti ovo znaš. Šta to Medonja glumi? Plavka? Skvik, skvik. On je miš. Da, bravo, Plavka. Sad si ti na redu. Ti si ptica! To je lako. Šta ta ptica radi? Ta ptica migrira kao i svi njeni kljunasti drugari.
Migrira. O, migracija je doba kada ptice odleću u daleke i tople predele. Poput dugog odmora. Brčkamo se u moru, igramo se u pesku i jedemo slatko tropsko voće. Zvuči divno. Wow! Ispričaj nam sve, Plavka. O, pogledajte, moja drugarica Mija. Juhu! Da li mi migriramo? Mislim da mi ne možemo. To mogu samo ptice. Kreni sa nama, Plavka. Treba da migriramo. Znam. Kako da ostavim prijatelje? Razumeće. Zamisli šta ćeš sve da propustiš ako ne kreneš. Skvik, skvik. Pogodi kosom. Miš, razume se. Ja nisam miš. Ja sam Medonja koji se pretvara da je miš. Mnogo smiješno, Zekane. Hoćeš da se igraš? Ne mogu. Imam neke obaveze. Plavka, jesi li dobro? Šta se događa, Ružo? Mislim da nas Plavka napušta. Mislim da želi da migrira. Ne može da nas ostavi. Ko će onda da me budi onako rano ujutro? A njene magične moći? Postoji jedno rješenje, a to je da ubedimo Plavku da ostane sa nama. Kako? Slušajte, evo šta ćemo da učinimo. O, šta da radim? Želim da migriram, ali ne mogu bez prijatelja. Odlično! Spremni smo? Da, Počnimo misiju Egzotični odmor. Tu si, Plavka. propustit ćeš svoj let. Let? Mislite na moje jato? Ne, danas putuješ s Banetom, Plavka. Ovuda, gospođice. Kuda to idem? Vidjet ćeš. Zaveži svoj pojas i pripremi se za poletanje. Drži se, Plavka, uskoro slećemo. Ali ovo je igralište. Ovdje dolazim svaki dan. Ali ne u avionu. Pogledaj okolo. Dobrodošla na plažu, Plavka. Ej, ovo je najlepša plaža na svetu. Ups, oprosti, Plavka. Ležaljka se pokvarila. Vidi, stigli su kokteli. Hvala ti, Zekane. Hoću reći konobaru. Ups! O, ne. Oprosti zbog toga, Plavka. Zašto se ne bi malo opustila dok ti Zekan ne donese drugi koktel? Ovo je fino. I udobno. Spavaj mi, spavaj, ptičice ti, tvoj meda će da ti pevuši, Medonjo, a ptičica će da spava. Medonjo, ne. Spavaj mi, spavaj. Plavka, Plavka! Na sigurnom si, Plavka. Ništa strašno. Nismo ovako sve zamišljali. Ako nešto s mesta ne učinimo, Plavka će zauvek da ode od nas.
Oprosti, prejako sam te ljuljao. Jesi li dobro, Plavka? Da, dobro sam. Hoću reći, nisam baš sigurna. Imam vrtoglavicu. Ovo će da ti pomogne. O, hvala ti. Malo ću da se odmorim. Plavka, tvoj odmor još nije gotov. Zar nije? Molim vas da ostanete na svojim mestima i ne skidate pojaseve. Sa tvoje desne strane je igraonica gde se uvek sjajno provodimo. Jesmo li konačno stigli? Sa tvoje leve strane je Lola, egzotični kedar. Zdravo. Nigde na svetu ne postoji drvo poput Lole. Ona je posebna. Pogledaj. Moje grane zveckaju. Kao cimbala. Stigli smo? Ne još. Treba da guram uzbrdo. Mnogo je teško. Bane, pomoći ću ti. Ovde ćemo da jedemo egzotično voće. Ružo! U pomoć! O ne! O, Plavka, jesi li dobro? Žao mi je zbog ovog truckanja, Plavka. To je bilo brzo. Hajde, Plavka! Vreme je da krenemo! O, napušta nas. O, Doviđenja, svoga Plavka. Plavka. Ništa nije isto bez Plavke. Neće biti veselo. Ni magično. Stvarno mi je žao, drugari. Dali smo sve od sebe. To sam ja! Plavka! Zar nisi migrirala? Šta? Da vas ostavim. Gde bi mi drugo bilo tako zabavno sa tako divnim prijateljima? Wow! Ne bih bila nigde drugo. Ovo je sjajno mesto za migraciju. Zar ne, ptičice? Pozvala sam ih sve u posetu. Ovo je moj dom, drugari. Tipično za Plavku. Kako su krila aviona otpala. I ja bih voleo da putujem na daleka mesta. O, kuda bi to putovao, Zekane? Išao bih na neko zabavno mesto. Na mesto gde ima mnogo ukusne hrane. Ja sam velika gladnica. Znam kuda bih otišao. U igraonicu, na čaj. Zlatokosa, spusti svoju kosu dole. Šta je ona uradila, veliki medo? Šta je uradila? Stižem do tog dela, Holly. Pa Zlatokosa je spustila svoju dugu kosu sa visoke kule i princ se popeo pomoću nje. I na kraju su živeli srećno do kraja života. Ura! Kule, zgodni princ. Duga kosa. Na, ja ću te pobediti. O ne, nećeš! Pobedio sam. Ja sam kralj brda. Ali nisi pobedio, Vile. Bilo je nerešeno. O da, kralj cele bašte. Pa u tom slučaju, ja sam kraljica bašte.
Pa, ne bih rekao. Mogu da postoje i kralj i kraljica, znate? Jel tako, veliki Medo? Da, u većini Holinih knjiga postoje oboje. U redu onda. Ali ja sam glavni. Nije sve u tome ko je glavni. Ako smo kralj ili kraljica, treba da radimo zajedno, da pazimo na sve i da sve činimo srećnim. Pa, šta još kraljevi i kraljice rade? Kraljice su dobre u pravljenju kolača, kao recimo kraljica srce. I ja to umem. A kraljevi su dobri u jahanju konja. Kraljice to isto mogu. Na kraju krajeva, veoma sam dobra u vožnji trotineta. Ja znam nešto što i kraljevi i kraljice rade. Oni žive u baš velikim kućama koje se zovu dvorci. Dvorac! Ja ću da napravim jedan i tako ću sigurno vladati baštom. I ja ću sagraditi svoj sopstveni dvorac i svi će moći da dođu u posetu kad god budu želeli. Previše je bučno. Neki od nas ovde pokušavaju da dremaju. Ups, izvini, plava ptica. Ja sam kralj. Ne moram da budem tih. Pa, ja očigledno neću moći da odremam u ovom bučnom kraljevstvu. Ono što mi treba je lep i tih dvorac. Kao zlatokosin. Idem da ga pronađem. Hej, čemu žurba? Da li vas u nečemu prekidamo? Idem da pronađem mesto na kome ću sagraditi najbolji, najlepši dvorac za svoje prijatelje. I ja. Vi ćete mi pomoći. Hajde. Ne, oni će pomoći meni. Jel tako? Šta da radimo? Ja ne znam čiju stranu da izaberem. Ne brini, ja znam mnogo pošteniji način da izaberem stranu. U redu, drugari. Sve što treba da uradite je da izvučete traku. Ako izaberete crvenu traku, pomagat ćete Rosie, a plava znači da ćete pomagati Willu. Bez virenja. Rosie! Will? Rosie! Rosie? Will? Ej, to nije pošteno. Ti imaš 3 pomoćnika, a ja samo 2. U redu onda. Čupa može da nam pomože oboma. Hajdemo svi. Hajde da pronađemo savršeno mesto za naš dvorac. Hajde, Čupo. Prvo si sa mnom. U redu. Lepo i mirno. Pitam se da li bi ovo bilo dobro mesto za naš dvorac. Da vidimo. Ui! Lepo je iskakutavo. Ali ne, nije dobro za dvorac. Juhu, gledajte mene! Ne, previše se ljulja. Previše bučno. Još uvek ne mogu da nađem mir i tišinu. Šta misliš da bude ovde, Rosie? Ne, ni to nije sasvim kako treba. Mislim da treba da nađemo neko drugo mesto da sazidamo dvorac. Zastava! Svaki dvorac ima zastavu. Hajde, u labirint! Napravite mesta za kralja! Izgleda da ni ovde neće biti mira i tišine. Šta ti misliš, kralju Vile? Ne, ovo nije dovoljno dobro za dvorac koji priliči kralju. Dobrovi, savršeni graditelji. Hej, vas dvoje, da li biste hteli da pomognete izgradnju najvećeg i najboljeg dvorca u kraljevstvu? Da. Gradnja je ono što mi najbolje radimo. Hajde onda, idemo! Kuda ovog puta? Negde skriveno, negde bezbedno. Labirint! Najzad mir i tišina.
Sad se vraćam svojoj dremci. Zašto mi se ne spava? To je to. Savršeno mesto da kralj sagradi svoj dvorac. Hej, prva sam ga našla. Zar ne, Čupo? Mislim da ste ga oboje našli u isto vreme. Morat ćeš da pronađeš drugo mesto za svoj dvorac, kraljice Rosie. Ne, mislim da ćeš ti morati da pronađeš drugo mesto za svoj dvorac, kralju Vile. Možete li zajedno da ga sagradite? Ne! Možda bismo mogli da sazidamo po polovinu. U redu. Ali bolja polovina će vladati svima u bašti. Možda jeste bilo bučno, ali ništa nije isto bez ostalih. Možda bih mogla da se prišunjam, da vidim šta oni rade. Ovo izgleda udobno. Tada! Haha, moja strana dvorca je savršena. I moja je. Šta se dešava? Pomoć! Ne mogu da pronađem izlaz! Plava ptica je zaglavljena. Prava dama u nevolji, baš kao Zlatokosa. Ko će spasiti sirotu zarobljenu princezu? Mislim, plavu pticu. Ja ću te spasiti, plava ptico. Ovo je beznadežno. Treba da radimo zajedno. U redu. Primjer je... Ostani gde si, plava ptico. Pomoć! Mi ćemo te spasiti! Moj heroj! Živi dragi bili kraljica Rosie! Čupo, šta to radiš? Ja sam kralj kuće za igru i priređujem kraljevsku gozbu. Treba li ti pomoć? Da, molim te. Ovo će biti gozba dostojna kralja Čupe. O, i kraljice Rosie. Hvala ti, Čupo. Pa, Hrastivo je, tvoja želja će se ostvariti. Ne verujem ti. Ali danas se svima ostvaraju želje. Pa u tom slučaju ja želim da upoznam slona. Baš ovde, danas. I hoćeš? Zato što sam ja pronašla detelinu sa 4 lista i poželjela da se svima želje ostvare. Pa, jedno čekam da upoznam ovog slona. Da li si sigurna u ovo, Holly? Toliko sam sigurna da idem da ispečem kolače da poslužim slona. Očekujem da će biti gladan. Kako ćemo pronaći slona koga bi Will upoznao? O, Čupo, mislim da smo predaleko otišli sa ovim. Nikad nećemo moći da ispunimo Willovu želju. Holly će biti veoma razočarana. Šta ćemo da radimo? Mislim da bi trebalo da kažemo istinu. Pa vidite, Čupa i ja smo bili ti koji su vam ostvarivali želje. Ali radili smo to da bismo usrećili Holly.
Žao nam je. Ne brinite, ja mislim da je to divna stvar koju ste uradili za svoje prijatelje. Ukrasi koje ste mi napravili su prelepi. Ali mislim da treba da kažemo Vilu i Holly. Ne tako brzo. Ako hoćete, pomoći ću vam da nastavite da ostvarujete želje. I ja. Zajedno to možemo. Hvala vam, ali kako ćemo pronaći slona? Ja uvek kažem, ne treba da vidiš nešto da bi znao da postoji. Ti ne moraš da... To mi je dalo ideju! Vile, dođi brzo! Eno ga slon na Hrastivojevom brdu! Šta? Samo što ćeš morati da nosiš ovaj povez preko očiju. Zašto? Ti ga nisi nosila, zar ne? Ne, ali slon se mnogo postidi kad ga pozmatra mnogo ljudi. Nema šanse. Ti hoćeš da me prevariš. Moraš da veruješ da bi se želje ostvarile. U redu. Došli smo tačno na vreme. Mogu da čujem slona kako dolazi. Stvarno ništa ne ču... Čekaj. I ja ga čujem. Tako je. Evo ga. Napipaj njegov rep. Sjajno. Wow. A sada mu opipaj nogu. Slonova noga. Tako je. Znaš, mislim da tog slona malo svrbi noga. Probaj da ga počešeš. Malo niže. Još niže. O, da. To se slonu baš dopada. Mislim da će slon sada da zatrubi. Aha, wow. Sad će da prsne malo vode. Mislim da je sada vreme da slon ode. O ne. Zbogom, slone. Drago mi je što smo se upoznali. Mogu li sada da skinem ovaj povez? Upravo sam upoznao slona. Moja želja se ostvarila. Slon je došao. Gde je? Bojim se da je već otišao. Ali upoznao sam ga. Moja želja se ostvarila. Onda je sve u redu. Zar ti nisam rekla da hoće? Šteta je što nisam stigla da dam ni jedan kolač slonu. Nema veze. Poješćemo ih mi. Mislim da slonovi sigurno vole torte. Potpuno si u pravu. Opet sam promenio svoju želju. Želeo bih da jašem konja. Jahao sam drvenog konjića i bio sam baš dobar u tome. U redu je ako i ti hoćeš da promeniš svoju. U stvari, moja želja se ostvarila. Ja sam htela da provedem zabavan dan sa prijateljima i uspela sam. O, i ja hoću da promenim svoju želju u tu istu, zato što se i meni ostvarila. Sigurno je bilo nečeg posebnog u Holinoj detelini sa 4 lista. U stvari, hoću ponovo da promenim želju. Želeo bih celo polje deterine sa 4 lista. Tako da bih imao koliko god želja hoću, svakog dana. O, Čupo!